danas u praktičnoj ženi. Jabuke umočene u čokoladu u obliku paukove mreže spremamo zajedno sa glumcem Dejanom Jelačom, koji nam se javlja čak iz Njujorka. E, i evo, muškarci kažu da pozdraviš puno Heidi Klum. Ako se razvede, ima ovde kandidatka da bude srpska znajka. Specijaliteti za noć veštica: paukovi od keksa i grisina, monstersi od belanaca, mesožderke od jabuke sa džemom od jagoda i duhovi od krušaka. Kako možemo da zamrznemo bundevu? Takmičimo se čija maska je najbolja. Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.